Veliki broj pacijenata beleži se od početka novembra u COVID ambulanti Doma zdravlja u Aranđelovcu, u sredu čak rekordan broj 117, veliki broj i testiranih, koliko testiranih, koliko pozitivnih, reći će nam direktorka Doma zdravlja, doktorka Gordana Gajević. Veliki je pritisak na COVID ambulantu u poslednjih nedelju dana. Kao što ste rekli, to su neki rekordni brojevi pregleda. Od ponedeljka pa do juče je bilo čak i 101 pregled. Broj pacijenata koji se testira je takođe veliki. Od ponedeljka pa do juče mi smo testirali preko skoro 200 ljudi, rezultati se očekuju za još 60 ljudi, znači očekujemo rezultate od deo od prekjuče i jučerašnje rezultate. Po našim saznanjima došlo je do nekog zastoja u Institutu za javno zdravlje, ali očekujemo da će i to da se prevaziđe. Imamo i 13 hospitalizovanih pacijenata, dva pacijenta su hospitalizovane u kliničko-bolničkom centru Beržanijska kosa i ostali pacijenti su u kliničkom centru Kragujevac. Po našim saznanjima nemamo kritičnih pacijenata, niko nije na respiratoru trenutno, ali kažem, svakog dana se pacijenti upućuju i na viši nivo zdravstvene zaštite. Da li ima pozitivnih među decom, među srednjoškolcima? Imamo dva starija deteta koja su pozitivna, oni su stabilno, nisu hospitalizovana. Što se tiče, imamo i među zdravstvenim radnicima i nemedicinskim kadrom, imamo određeni broj ljudi koji su pozitivni, ali eto, trudimo se da prosto na adekvatan način odgovorimo ovom trenutku i da pružimo adekvatnu zdravstvenu zaštitu našim pacijentima i prosto molim sugrađane za strpljenje. Zaista veliki broj ljudi čeka, niko se ne vrati, odrađuje se sve onako kako treba u skladu sa protokolima, ali prosto strpljenje je potrebno. Koliko ekipa je organizovano u COVID ambulanti? U COVID ambulanti u ovom, od početka, od kad smo počeli, kad je počeo veći pritisak, na COVID ambulanti imamo dve ekipe u prepodnevnoj smeni i dve ekipe u popodnevnoj smeni, pri tome u prepodne tu i pneumofiziolog, a u popodnevnim časovima rentgen snimke očitavaju rentgenolozi iz bolnice. Imamo situaciju da je trenutno došlo i do te sublimacije između respiratornih sezonskih virusa, infekcija, između COVID-a, tako da svi koji čekaju ne znači da su i pozitivni, tako da nije samo koronavirus u pitanju, već i redovne respiratorne infekcije. Jeste, tako je. Mi je recimo od ponedeljka 45 testiranih, 19 je bilo pozitivno, utorak od 48, 12 uzoraka je bilo pozitivno, sad očekujemo i ove rezultate. Mislim, jeste to veliki broj i što je karakteristično sad, da se ta virus izuzetno brzo širi, malo su i blaže kliničke slike, tako da nadam se da ćemo uspešno da prevaziđemo i ovaj trenutak. Očigledno da je sve krenulo od tih većih okupljanja, sada čini se da je i proradila svet građana, približava se sezona slava, mnogi odustaju od velikih okupljanja, što je svakako i preporuka. Svakako treba se pridržavati preporučenih mera da bismo na neki način uspeli da iskontrolišemo ovu situaciju. Upravo zbog toga da kada dođemo u situaciju da nam bude potrebna zdravstvena nega iz nekog drugog problema, a ne koronavirus, da bi zdravstveni sistem i mogao i nama da odgovori. Tako je, jer mi se zaista trudimo da na adekvatan način odgovorimo i pacijentima koji nisu bolesni od respiratornih infekcija. Znači, Dom zdravlja funkcioniše normalno trenutno, ali ne znači da ukoliko se ovakav pritisak nastavi da će to moći da se dugo izdrži.